Treni da daješ izjavu, Nobelova nagrada. Slobodno. Evo ovde u motivu, tako reći bez motiva, zaživka jedna ekskluziva. Prava stvar. Razmišljao sam ovih dana koje su velike nepravde učinjene oko Nobelove nagrade našim i rumunskim piscima, jer u toj materiji se snalazim i dosta sam upućen, da. Tako da mogu sa nekim argumentima da kažem šta ja mislim. Kada je reč o našoj literaturi, učinjene su četiri velike nepravde. Prva i možda najveća, jedna od najvećih u 20. veku, to je što je mimoišla Nobelova nagrada najvećeg srpskog pisca posle Svetoga Save, Miloša Crnjanskog. Znate, Crnjanski je za mene sinonim bića pesnika, ne samo proznog pisca, jer obično se o Crnjanskom misli i govori kada su u pitanju veliki romani njegovi od Seoba do kod Hiperborejaca, koji je prvi postmodernistički roman ikad napisan. Pa eto ti motiva da se Nobelova nagrada da jednom od prvih postmodernista. Crnjanski je autor veličanstveni Seoba, ali i Dnevnika o Čarnojeviću, koji je mini roman, dakle nešto što je sada aktuelno, pisati, zgusnuti, kratki roman, a to je Dnevnik o Čarnojeviću. Veliki roman, moderni roman, je roman o Londonu. U ostalom, možda grešimo kada govorimo o Crnjanskom kao velikom pesniku srpskog pesništva. I tu negde stanemo. On je nesporno jedan od najvećih evropskih pesnika 20. veka. Njegov sumatraizam, pa to je nadrealizam za sebe. To je kao naš zenitizam koji je nipodaštavan, a ni po čemu, a mnogo je autentičniji, nije ispod evropejskog nadrealizma, sirrealizma. Zenitizam je po meni nešto što je prethodilo postavangardi koja danas caruje. Crnjanski, broj jedan. Broj dva, kada je već naš veliki Ivo Andrić dobio Nobelovu nagradu sa akcentom na romanu Na drini ćuprija, ali mi ne govorimo pravdu o Andriću. Po meni Andrić je moderniji pisac u Prokletoj avliji. To je za mene jedan od romana 20. veka. Kao što su kod Hiperborejaca prvi roman postavangarde, Prokleta avlija je nešto što je na nivou Franca Kafke. Andrić je nesporno za nijansu možda u pesništvu za jednu crtu, za jednu jotu ispod naših Crnjanskog, a možda kao prozni pisci su rame uz rame. E sad, ako je već Andriću dodeljena Nobelova nagrada, mislim da je u nastavku Andrićologije, Andrićeve linije, kada je u pitanju Nobelova nagrada, sigurno je Derviš i smrt Meše Selimovića, jedan substrat, rekao bih, evropskog modernog duha, ali i linije islama u najevropskijem mogućem njenom vidu. Mešina tvrđava je ono što je za Andrića Prokleta avlija, za Mešu Selimovića je tvrđava, modern roman, kritički, kao Orwell, kao Bora Pekić u
u 1999. ili u Besnijevu. Onda, da tu ne stane, još nekoliko naših velikana su zavredili Nobelovu nagradu i što da ne dobiju pet srpskih pisaca, po čemu može 25 švedskih, 17 jevrejskih ili 32 američka pisa. Zašto ne bi i pet srpskih pisaca koji imaju razna porekla i oni imaju razna porekla? Da. Zašto ne bi Danilo Kiš bio Nobelovac, a Nobelovac jeste Zinger jevrejskog roda, da, i pisac koji je pisao na jidišku, koji u Evropi je retko koji pisao i govorio. Danilo Kiš nije manje značajan od Zingera. No, ne bih stao kod Danila Kiša, jer bi imao na savesti nešto što specijalno želim da naglasim. To je naš veliki Milorad Pavić, tvorac hazarskog rečnika i tolikih blistavih knjiga, pa on je sinonim velike postavangarde. Nimalo ispod Umberta Eka, nimalo ispod Franca Kafke, nimalo ispod, recimo, nekih pisaca koji su stvorili modernu prozu, Joyce-a. Eto, usuđujem se da kažem da je hazarski rečnik isto tako značajno delo kao što je Joyce-ov Ulis. Milorad Pavić je i počeo kao pesnik. On ima blistavih svojih pesama, ali isto tako darovao je srpskoj literaturi i blistavi prevod, nadahnuti, neprevaziđeni prevod Evgenija Onjegina, velikana ruske poezije Puškina. Aleksandar Sergejević Puškin je takođe mimoiđen na toj liniji, ako je već Tolstoj ostao... A ne, Puškin je mnogo ranije živao. Ne, hoću da kažem, pa taj duh Aleksandra Sergejevića Puškina se nije do kraja ovoplotio u nagradama koje su dobili ruski pisci kao što su Solženjicin, Bunin, pa Dobrosko. A da ne govorim, Pasternak je dobio, ironija je, dobio je za jedan relativno značajan roman za 20. vek, ali mnogo ispod njegove poezije. Boris Pasternak je mnogo blistaviji u pesništvu nego u prozi. Tako je. I to su te mali ili velike nepravde, ali da, svejedno, ni moj šlaga nije Nobelova nagrada. I da stavim tu neke tri tačke o srpskim Nobelovcima i onima koji su dobili Nobelova i onima koji nisu.